Dobar dan, da li je to fotograf? Da, Koje sve veličine fotografije radite? sve veličine. Da li radite za pasoš? Da. Odlično. A kada ja mogu da donesem taj pasoš? Pasoš? Da. Ne, vi možete doći da se slikate ovdje za pasoš. Pa ja hoću da se slikam i da vi odmah ubacite tu sliku. U pasoš? Da. Pa to radi služba za ubacivanje slika u pasoš, znači milicija, ne mi. A da li ja mogu kući sam da je zalepim super lepkom? Ne. Znate o čemu se radi? Ja moram hitno večeras da putujem na rođendan. Dobro. Kod mog prijatelja sa Facebooka iz Rumunije i zato mi treba hitno pasoš. Kod nas možete da dobijete samo sliku, a pasoš se dobije u miliciji. A da li vi možete da izvadite sliku moga dede pa da stavite moju? Ne, to je... A kako ne možete? Pa ne možemo, to je falsifikovanje, a to ne radi. Nije, to je zamena. Pa to je meka reč za falsifikovanje. Ja ni ne znam što znači falsifikovanje, imam 10 godina. To znači da radiš ono zašto nisi ovlašćen, znači izdaješ dokumente. Ovlašćen sam, deda mi je dozvolio. Pa možemo samo da se igramo ako ti deda dozvoli, da to bude igra, inače za ozbiljno ne. Eto, reći ćemo da je iz igru. Pa dobro. Ja samo donesem pasoš, vi izvadite dedinu sliku, stavite moju i udarite onaj pečat. Pa nemamo taj pečat, to je problem. Pa odnećemo pečatorescu. Da, važi. A da li možete da mi promenite godinu rođenja? Pa ja mislim da ne. Jel treba i deda da dođe? Da. I deda? Da. Dobro, vidimo se za nekih sat vremena. Pa dobro. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.